ti da Vesna ovako trčkara za, za Janjušev, tako bi on obožava, Zorkovi, tako... Obožava. Da. Da li će se nešto promeniti u odnosu njega i Ane, ili mi bismo svi voleli da oni stvarno nekako budu jedna velika srećna porodica, ali da li postoji uopšte takva opcija u ovom trenutku u Anelinoj glavi? Hajde da čujemo. Ona je u Šiša baru sa Milanom. Dobro večer, dragi gledalci, pozdrav svima u studiju. Večeras smo prvi put u Šiša baru, vanredno izbacivanje večeras. A pored mene večeras vanredno i Aneli Ahmić. Aneli, dobroveče. Dobroveče, Milan, dobroveče svima u studiju. Ne znam odakle uopšte da počnem da razgovor sa tobom. Danas si bila kod lekara, hajde sa najsvežijim informacijama i vestima da obradujemo i gledalce. Danas si bila kod doktora. Da. I šta se desilo... Da li je istina da si danas prvi put čula srce svoje bebe? Jeste, Milanče. Danas, kad sam bila prije 10 dana, još je beba bila mala i nije radilo srce u bebe. I eto danas, kad je doktor mi ukrenuo onaj televizor, vidjela sam da bebi srca kuca srce i da je sve u redu. Kakav ti osjećaj? Pa, znaš kako, baš sam se bila nekako raznježila, rastužila. Bila, znaš, kad pomislim, Bože, dragi, zamislim, mala beba... A sudbina nije još određena. Da, a sudbina još nije određena i pomislim, danas sam baš cijeli dan, znaš, kontam, Bože, bebica mala, radio je srce, sve to, sve ono što smo maštali, znaš se, evo sam se naježila, ostvarilo, a onda razmišljam kojoj je otac i da će me nešto čitav život vezati za tu osobu, ne bude mi dobro. I danas, baš kad smo sjedili tamo, kad smo čekali doktora, ona ima reklama za... I sad žena se porodila, pa stavljaju bebu, oblače je, stavljaju joj kapicu, nose je mami naš, kad su je spremili, otuširali je. I to, baš sam onako bila tužna. Ja ti fali, Janjo, što si ti trenucima onako iskreno? Muškarac koji je sve to, naravno, uradio s tobom svesno i... Željeno, koliko se ja sećam. Naravno da mi je falio, jer, znaš, pomislila sam, Bože dragi, da je on sad barem tu. Znaš, ja sam maštala o tome, ako se sjetimo, baš i u Dušice, kad sam bila prvi put, kad sam izvedena odavde, ono, u studio. Dušica me je pitala, bi li mu sad rodila djete, rekla sam ne. I rekla sam da sanjam o tome da imam svoju porodicu, da neko bude Nori, ne otac, nego da je bude neko muško tu, znaš, da Nora ima tu mušku podršku kod kuće. Jer ja sam planirala da možda rodim još jedno dijete i da taj neko bude sa mnom. Da ne budem sutra rastavljena i opet bez oca djeteta, znaš. I tako ujedno sam planirala da bude taj čovjek, ta muška ruka Nori, znaš. Što svakom djetetu fali, sad pogotovo kad je mala, treba joj ta muška ruka. I onda sam zamislila, Bože dragi, da je sreće sada, da je čovjek sa mnom unutra, da gledamo zajedno bebu i da se stvarno slažemo. Da, i sve da zajedno radimo. A ja razmišljam, Bože dragi, znaš, kako ću ja s ovom bebom opet sama, bez drugog oca, djeteta, sama, s oboje djece. Na kraju nisam ni sigurna da li bi uopće viđao to djete. I kad bi viđao, šta, došao bi da je vidi ili da ga vidi. Na pola sata. Koji komšija može? Pa ne, realno. Pola sata, tako je. Pola sata i sat i otišao bi kući ponovo. Zašto danas nisi nakon povratka od doktora tokom, kako vi kažete, biranja, kada ste birali najkoristoljubivu osobu, on je prišao u dva navrata da te zove da razgovarate. Zašto nisi pristala? Zato što zanima me baš razlog. A Milane, prvenstveno, zato što ne želim. Ne osjećam potrebu da pričam sa njim. Jedne sekunde. Osjećam gađanje. Kako ću ja osjetiti potrebu sa njim? Evo, ja danas išla sama u doktora i sve mi to gledam djetetu kako srce kuca. A on nije tu i on sve što je izgovorio ove dane i pokazao svojim djelima. Nije normalno i prirodno da ja idem sa njim da pričam. Druga stvar, to, ajmo pričati, to se tako ne radi. To treba... Mišliš da on to radi samo... Sve isfrustrirano radi naroda. Isfrustrirano radi naroda i cijeli dan... Danas spominje narod, da će on dokazati narodu, narodu... Čula danas je pročito ono... To nisam čula, ali su mi rekli. To je mogo da kažeš, nema šta da pišeš. Nisam čula, ali su mi rekli, samo spominje narod, jer on sad, znaš, kako će on dokazati svoju istinu, danas je ispred Pušione govorio svoju istinu i objasniti svima šta se dešava.
opterećen je sad narodom, jer misli da je izgubio negdje tu neku svoju sliku. Imidž. Imidž taj svoj. Sam je to uradio, sam je svojim dijelima pokazao na to. I sad odjednom on želi sa mnom da priča, pa Mileni danas se isto dodvorava, znaš. Kao da želi da me opet privuče, da bi zamazao svima. Cijelo dan sam u tema. Da, i sam ulošem najviše, da. Da, cijeli dan kao da pokušava da se opet podvuče, da nam se zavuče, da se meni zavuče, da me opet obrlati, da opet pokleknem. I šta? Šta sam postigla? Šta sam postigla? Ništa. Je li te vuklo u bilo kom trenutku ili si se nakon dvoumila da odeš ipak da razgovaraš? Ne. Ili si čvrsto rešena? Čvrsto. Koliko je Sita uticala na dalji tok razvoja vašeg odnosa tebe i Janjuša sada nakon njenog pojavljivanja u Rajskom vrtu? Ili bi tako bilo i da nije Sita se pojavila? I da nije Sita se pojavila, nije uticala sekunde. Gledaj, protiv mojih osjećanja niko ne može. To, da budem jasna, ja ako stvarno osjetim da je to, ne može mi niko tu. Ali ja osjetim, već i od prije sam počela da osjećam zadnjih mjesec dana da to nije to, da on mene laže mnoge stvari, da, znaš, priča pa dođe za stol, ajde što je radio prije, komentari su pa dođe za stol drugo, ajde to sam nekako. Ali sad, kad mi priča, znaš, poslije, ja ću tebe da oženim, ja, znaš, idemo na Acu Pejovića, idemo ovamo, idemo tamo i ti dođeš ovdje, ne slavim. Imamo samo Pejović, najbitnije. Slušaj, mislim, pričaš mi laži. Ja ga slušam onako, znaš, neću da budem bezobraz, da govorim, ma šta ti meni pričaš, nego sam to sad tek sve rekla, znaš. Vidjela sam da igra duplo i da sebe hoće da predstavi kako je on, znaš, pažljiv i dalje da se drži toga. Znaš, on svakog, sve mu je isprogramirano ovdje. Sve mu je isprogramirano, ajde da ne spominjem. Sve je u programu, sve je onako planski, sve je njemu po nekom planu, kao da je pisano od početka ovdje. Kad uzmem sve to od početka kako mi je prišao, kada mi je rekao ti si sigurno neka ostavljena žena i sve to kad je rekao, kad su Anita Đedović i Matora bili u sobi, kad je on rekao ovo vam je nova žrtva i sve to, sve mi se to poklopilo sada. I ajde i sve to, ali sve njegove riječi koje mi je izgovorio dok sam trudna. Danas, na primjer, kad sam išla u radionu, kad je rekao ono, a je li me navela ova spodoba? Da. I, znaš, tu je prešutao, onda kad je skontao šta je rekao, kao na slađu. Govorim ja, ova spodoba ti nosi dijete u stomaku, a govori on... Kojem srce već kuca. Joj, kao, znaš, jao, znaš, šta jao? Mjesto da zašutiš na to. Ali kako to, Aneli, ako ste vi... Ja sam bezbroj puta čuo njega koliko on želi da ti njemu rodiš bebu. Pa Milane... I sina, i čerku, ne znam. Milane. Pa na kraju ste većinski deo vaših razgovora svodili na to da on želi u stvari sina, jer već ima eto čerku 10 godina. I ti si rekla da i ja bi volao sina, i imam čerku. Da, ja sam rekla za sina. On je više govorio kao za curicu, pa onda kad bi ja rekla za sina, on bi prebacio za sina. Da ti kažem nešto. Znaš kako? To je emotivna manipulacija. To je to. Emotivna manipulacija. Zato što je htio da... Mi kad vodimo ljubav i sve to, htio je da mi svaki dan imamo tu odnos. Bože, je li moguće da je toliko naučen? Da, htio je to. Kad god ja nisam htjela, naprimjer, mi se već dugo svađamo oko toga, kad sam ja govorila subotom, nedeljom, znaš, htjela sam da izbjegnem te neke dane, a barem da, znaš, da to nekako svedemo na nešto, da ne radimo to na televiziji, on bi se ljutio, Milane. Okrenuo ti leđa. Da, on bi se ljutio. Zato sam ja kad na Grturi klip izašao, ja više nisam znala na koji način njemu da nekako objasnim, pa sam onda počela subotu, nedjelju da spominjem. Znaš, brukam se ovdje po televiziji, ja njemu sad moram objašnjavati, onda moram da pričam o tim odnosima. To je emotivna manipulacija, sve što bi on meni govorio, hoće da ima djete. Znaš, htio da mi se podvuče, uvuče pod kožu. Jer, sad ću se vratiti na početak, kad sam ja njemu rekla što je mene osvojilo na njemu, ja sam njemu uvijek govorila da je mene osvojilo to što je on brižan, što bi volio djecu, što voli svoje dijete, tako sam vas mu govorila. I on je vidio da to u mene pali, da ja volim takve muškarce i onaj, vas sam govorila da želim porodicu, sigurnost, da volim taj porodičan život i on je vidio da to kod mene pali i onda je on meni od tada počeo onako... Da priča ono što ti želiš da čuješ u stvari. Da priča ono što ja želim da čujem. Hajde se ostanemo malo i na ovaj sukob sa trudnom Milicom Veličković.
koliko imaju uticaja tvrdnje za drugara i bivših i sadašnjih, a i njihove bogami, da su oni nešto imali pre elite, da su bili u tom odnosu, da on se toliko brižno ponaša prema njoj, čak u nekim trenucima procentualno i više nego o tebi. I o čemu se tu radi? Šta misliš? Zašto Milica odjednom toliki hejt prema tebi ima? Ako bi neko trebao da ima razumevanja, vas ne bi trebala imati jedna prema drugoj. Trudne ste obe, znate kroz šta prolazite, to ne zove se, to džaba drugo stane. Da, da. Sad ću ti reći za Milicu ovako. Da se vratimo na početak kad sam ja tek ušla. Kad je Milica vidjela da ja i Janjuš gajimo simpatije jedno prema drugom. Milica je prva osoba s kojom sam se ja posvađala u kući. Tu je bilo u dubiozi nečiji rođendan. Isto mi je tako napala me iz čista mira. Nešto je počela da dobacuje. Da li smo ja i Slađa uzele neko piće, nešto tako. I nešto je počela na mene, je skočila, tu isto me izvređala, isto mi je sve rekla, kao sada što mi je rekla rečenice. Prvi sukob sam imala tad sa Milicom. Vidjela je da ja sam s Janjušem. Onda je došlo pitanje, da se simpatiziram sa njim, došlo je pitanje Milici da li je to zbog Janjuša. Ona je rekla da da. Da da. Ali opet na drugu stranu govori da ona nikad u životu ne bi rodila dete takvom čoveku. Da. Sad ću ti reći. Ona je rekla da da i vidjela sam da Milica gaji neke simpatije prema Janjušu tada. Gdje je tu tada i priznala. I onda Janjuš, kad je bila ona tema za Milicu, da li je spavala sa njim i to, znaš, nikad meni nije rekao nisam. Nikad. Kako da ti kao? Nikad mi nije rekao nisam, nego je vas, znaš, ma ne, nešto, znaš. Znaš, kad nisi, nisi, rečeš ti bolesna, je li to? A ne, bila mi je sa drugom. Tako da, mislim, vjerujem da je bila s tim drugom jer mi je i pričala i to, da je bila s drugom, ali vjerovatno je imala neku aferu sa Janjušem. Jer ona je meni sad pričala kako on se žene plaši. Ona je meni odjednom počela da njega pljuje kad je saznala da sam ja trudna. Da, kad je saznala da sam ja trudna. Da mi ga nekako zgadi i uhvatila me na pik iz čista mira. Ja sam Milicu baš gotivila. Nikada se više nismo od tada posvađale. Tako, čak mi je i rekla da nema potrebu sa mnom, sa svima ima neku potrebu da se posvađa, sa mnom ne, da me gotivi. Kad je čula da sam ja trudna, ona je prva koja je, Terza, ona je bila u odabranima, Terza je otišla kod nje da kaže da sam trudna. Znači, tačno sam joj vidjela na faci da joj nešto ne prija. E sad, ja ne znam da li je problem. Čak ti je rekla nisi luda da hraniš sama dvoje dece i ovo drugo dete. Da, tako da sam ogorčena Milicinim ponašanjem. I sada dok smo sjedili za stolom, znaš, provocira me cijelo vrijeme, nešto cijelo vrijeme indirektno mi dobacuje. Ništa je napravila nisam. Tako da, eto, mislim da i to što se tiče da on brani, Vesa, prestani, da on brani Vilnicu, očigledno je da je brani, jer ti vodiš računa kao... Terza, odvedi Milicu tamo, neka sjede, znaš da se ne sekira. Dobro, danas je, ne znam sad, da li je to sa namerom nekom ili nako po osjećaju, ipak i tebe pokušao da spusti, da se skloniš od te svađe sa njom, od galame. On je došao. Da te nekako poštedi svega toga što nosite vaše emisije kada se svi svađate, ali eto ti i Milica stvarno danas ste imale žuču raspravu. Šta misliš, zašto je to uradio? Došao je, znači, mi ona je ispred stajala, valjda mu je rekla. I kako je rekla, naravno, ne može iz ignorica. Krenuo je kao, i on mene. Đedović je bio tu. On mene, kao, sjedi se. Što ne rećeš njima? E, ostavite ženu koja mu nosi moje dijete. Šta je Boru? Šta je problem? Znaš? Kao što Bora napada druge. Tako je. Mjesto da im je rekao, šta hoćete? Šta je problem? Znaš, on sve radi, hoće da nešto postigne, onda napravi kontru. Ne da mu taj svoj neki ego. Mene je napao danas, a mislim da to ništa nije iskreno, ne možeš ti od jučer, šta danas, jučer izgovorio sve, pa danas čitao narodu pjesmice i kao ti sad nakon pola sata dolaziš kao ti nešto pokušavaš. Daj Milane, ne može me niko, znači ne može me više čovjek poremetiti, ne može me na ništa nagovoriti, ne mogu pasti pod uticaj njegov, ne mogu, padala sam sve ove mjesece. Kaže Milica, što? Što si se ti mirila sa njim sve ove mjesece, a sad si odlučila da se ne miriš? Ma kako neću, sad je najgori period koji mi se desio. Trudna sam, čovječe, trudna sam sa čovjekom s kojim sam planirala djecu imati. I on u mom, tom drugom stanju mi je najgore rečenice i najgore postupke pokazao prema meni. Ovo je za mene do sad nešto najgore što se desilo. Okej, mi smo bili
slobodni, nismo imali bebu u stomaku, sve to. Može se svak svađati, mirit, radit šta hoće. Sad je druga situacija, ja sam... A ti ne možeš da čutiš, naravno, nisi ti robot. Naravno. Koji će da isključiš kao da i da klimaš glavu. Ne mogu se ja kontrolisati sada da ja nekome šutim. Šta da ja šutim? Ja sam sad u punoj snazi, Milan, dobila sam neku konjsku snagu sada. Duplu? Duplu snagu da... Znači, nisam u stanju da sad tebi ja... Ti dođeš meni da mi govoriš da sam K, da sam D, da sam... Šta ti hoćeš da ti ja šutim? Zvao je tebe Maju raspalim kurvetinama. Da. Više puta. Ma dobro to, ajde, sjetimo se prekoće šta je izgovorio mi svi. Ajde te pitam sada, otprilike za kraj ovog razgovora, jer razgovarat ćemo naravno još ovih dana o svemu tome. Pa, gledalce najviše zanima, ali evo i mene lično, kada ćeš doneti tu odluku i kada će gledalci znati šta si rešila... Pošto je odluka koju ćeš doneti isključivo ovde sada tvoja, nažalost, mislim, nemaš partnera trenutno koji će da utiče na tu tvoju odluku ili ima, to ćemo vidjeti. Kada će moći gledalci da znaju šta si rešila što se tiče bebe? Milane, što se tiče bebe... Pošto si rekla juče da si testirala situ. Rekla si rodiću? Da, ne, rekla sam neću, znaš, nisam je testirala kao neki test. Nego, nekako, htjela sam da vidim da li će mi ona reći nemoj, ili htjela sam da vidim rodi, znaš, da li je to 100%. Rekla da je to tvoja odluka. Rekla da je to moja odluka, znaš, vidjela sam u njoj, niti je za ovo, niti je za ono. Znaš, nekako mi je, moja je odluka, kao što mi svi kažu. Svi mi kažu. Da je tvoja odluka. Da, svi mi kažu, tako i ona, nije mi bila ono sad čvrsta, nemoj ili rodi, znaš. Da. A htjela sam se nekako u momentu i nekako i dodvoriti da vidim, znaš, i sve to. Kada ćemo moći znati? Milana, što se tiče bebe, jako sam neodlučna, jako me brine. I dalje? Imam grižnju savjest ako napravim to da se nešto može, ne daj Bože. Evo sam se zalijepila, ne daj Bože loše desiti. Vakum. Ne daj Bože loše desiti. A kad pomislim da ja ne mogu, da je bolje da posvetim svoj život Nori, da sve ono što sam zacrtala, što sam ovdje bila ove mjesece i onako... I da ti se desi, ako još budeš htjela da rodiš nešto što je, da je partner uz tebe. Da neko bude sa mnom. Ja sa dvoje djece ću teško, opet me to nešto ne da mi da rečem. Evo, danas sam mogla da kažem. Danas sam mogla da kažem da neću. Doktoru da kažem neću da rodim. Znaš, nekako... Još mi to, evo, nekako kad dolazim sebe od danas... Imala sam tu neku manju raspravu, nije sad ne znam ti šta, da sam se svađala cijeli dan. Trebam još da razmislim, eto, pokušat ću najkraćem roku, možda 2-3 dana, pa da samo presjećem, da rečem to je to i gotovo da bude. Znaš, da ne razmišljam. Možda bi čak volila da sam onaj dan, kad sam rekla i da su me odmah odveli to da napravim. Odmah. Ili u trenucima besa. Da. Pa, tad sam bila bijesna, onako i, znaš, rekla neću. Hvala ti, Aneli. Hvala ti na ovom razgovoru. Pratit ćemo, dragi gledalci, situaciju i dešavanje između Aneli i Janjuša i koju odluku je ona donela, možda ćemo čak u pretresu u ponedeljak već saznati. Vratit ćemo se u studio kod Dušice i kod naših gostiju.